Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo upravo saznali informaciju od ljudi iz Puteva Srbije da će put od Ponora, odnosno od Sadikovog bunara ka Ponoru, biti ove godine potpuno rekonstruisan u dužini od nekih 5-6 km, što je veoma dobra informacija, ali naravno zalažemo se i dalje da ove godine bude i od Sadikovog bunara prema selu Blat. To će pokušati ljudi, mada ne garantuju, ali ako ne bude ove, bit će sigurno sledeće godine.